Sjajna utakmica, možda i najkvalitetnija i najuzbudljivija ove sezone u Smederevskoj Palanci. Fucaleri Partenona u drugoj ligi savladali su odličnu ekipu Kalči iz Niša, 6-4. Dragan Đorđević, fucaler Partenona i strelac jednog od golova. Dragane, sjajna utakmica, poslednji atom snage ste uložili, mnogo preokreta. Gosti su vodili sa 3-1 i onda veliki preokret na 5-3 i na kraju ste uspeli da sačuvate. Ovo je zaista bila utakmica koja upravo potvrđuje zašto je futsal tako dobra igra. Da, sve ste lepo rekli. Pre svega se zahvalim ovoj divnoj publici zaista. Znači, ja sam dugo u futsalu, 22 godine, tačno koliko se bavimo ozbiljno, ali ova publika i ova hala, mislim da je to u top 3 sigurno. Znači, to je nama vetar u leđa, to je nama šest igrač, zaista, i večera se pokazalo. U pripremi utakmice smo znali da je ekipa Kalče jako dobra ekipa i nezgodna i to su sve momci koji su dugo u futsalu i samo se futsalom bave, nemaju igrača sa velikog. Ja sam ih baš pitao, to je klub gde sam ja počeo inače da igram futsal, dan 2003. Svaki dan imaju trening i to se vidi. Vidi se kako su lagane lopte, kako lopta ide, ali eto, naše srce, naša borbenost, volja, publika, momentum, iz 3-1 verovali smo da možemo da se vratimo, rekli smo samo da damo jedan gol, publika će doći baš tada kad budemo dali gol, taj žar, imaju tu neku snagu koju nama dodatno uliva samopouzdanje. Protivniku je mnogo teško da igra, evo sad sam baš pričao, kažem, mnogo nam je teško kad čujemo da zvižde i ovako da kaže, ima pravo da nas vređa, naravno sve u domenu sportske fer i duha, njima je nezgodno, nama je lakše i eto, preokret, zahvalio bi se i moj saigračima i Veljku koji je pripremio sjajnu utakmicu i ova nam je pobjeda bila zaista veoma važna jer u ovoj liga izjednačena, vežeš li 2-3 poraza za redom u opasnoj sezoni, a pobeđeš li 2-3 ti si već gore. Tako da, vreme da se odmorimo malo i onda još jedna utakmica na strani. Opet idemo u Niš, Gordanom Puku. Nezgodno, ali daćemo sve od sebe i da se vratimo sa još jednim triumfom i završimo ovaj jesenji deo kako treba. Sve si rekao, Dragane, još jednom čestitke na pobedi i hvala vam na ovako dobroj igri i ovoj predstavi koja će sigurno se danima prepričavati ovde. Smederevska Palanka to zaslužuje i Veljko i ljudi koji su tu, oni su dugo u futsalu i vreme je da ovaj klub zaista pokaže tu pravu vrednost, a on vredi, tako da, a mi ćemo dati sve od sebe da to i bude tako. Hvala još jednom. Hvala još vama. Prijatno. Prijatno.